Danas ću da opakujem, a ja hvala ću da budem srećan. Kinder svet. Hej, ćao društvo. Haha, čokolada na sve strane. Da vidimo šta smo danas dobili. To je neka slatka devojčica. Wow, baš je šareno. Krila se stave u kosu i ona može da poleti. Mnogo lepo. Još jedna dobra vila. Jej! Danas ste dobili dobru vilu. Šta li ćete sutra dobiti?